Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, ja sam Valentina i danas ću praviti buktle. Malo neobičnog oblika sa mnogo, mnogo više fila. Pa ako želite da ostanete sa mnom na kanalu i da vidite kako ću ja to pripremiti, hajde da krenemo sa radom. Ono što mi je prvo potrebno je 250 ml toplog ili mlakog mleka. Stavit ću u jednu posudu. Zatim ću dodati 100 g šećera, jedno 30 do 40 g sveže kvasca, tri kašike brašna i jedan lako prsofat soli. Ono što ću još dodati je jedno celo jaje i dva žumanca. Sve ovo razbijte žicom. Nakon što se kvasac aktivirao, dodat ću lako brašno i prvo ovako žicom umutiti. U to ću dodati od 70 do 100 g putera, možete i margarina, možete otopljeno, a možete ovako malo smešalo. Ono što ću još dodati je kora od jednog limuna. Sve to zajedno žicom umutite. Na ovu količinu, otprilike od 700 do 800 g brašna će vam biti potrebno da zamesite jedno testo koje je ovako više mekše nego što je čvršće. Znači, ne treba biti baš onako čvrsto testo kao za pitu, nego malo mekše. Dodaću polako i mesit ću kašikom, a kasnije normalno rukom uvaljati. Malo uvaljajte testo, a pogledajte koje čvrstine treba da bude. I u istu posudu gde je zamešeno stavite da odstoji minimum sat vremena ili da se testo udvostruči. Možete staviti malo ulja, tako da ćete lakše izvući posle iz posude. Testo je još malo nadošlo, pa ću pripremiti fil. Ja imam tu domaći džem od šljiva. Od pečenih šljiva, ali je malo gušći. Iako vam je gušći džem, a želite da malo razredite, onda ćete iskoristiti belanac, a i mnogo lepše će biti. I umutit ću belanac. U umućeni belanac dodat ću pola kilograma domaćeg džema ili pekmeza. Pogledajte kako je gust od šljiva. Sjedinite i ostavite po strani, pa ćemo kasnije raditi testo. Nadošlo testo izručit ću na pobrašnjenu površinu, na pobrašnjeni sto. Vidite kako ono lepo nadošlo, baš uskislo. Dajte malo brašna i nekom ovako špatulicom, pošto je ovo jako mekano testo, jako lepo testo, sakupite da biste izdelili testo. Testo ćete podeliti na 15 loptice. Svaku lopticu ćete oblikovati i ostaviti po strani. Možete na pobrašnjenoj površini. Od svake ove pripremljene loptice pravit ću krugove. Stavite na brašno i oklagijom lagano razvucite oblik kruga. Slobodno stavite brašno, zato što je ovo jako mekano i jako lepo testo. Kašičicu i malo od ivice ove ovako stavljat ćete džem. Evo vidite koliko sam ja džema rasporedila samo u jednoj korici. Zatim ćete uzeti jedan nož i središnji deo izrežite u obliku krsta. Evo ovako. Napravite jednu rupicu malo veću. I onda ćete početi sklapanje. Sklapajte prema unutra, ja se nadam da vidite. I uvijajte poput đevreka. A vidite kako to izgleda. Sakupit ćete malo
Vidite. Veoma jednostavno, a vaše buhtle će biti prepune, prepune džema. Lagano podignite i stavite u posudu. Evo vidite kako to izgleda. Slobodno je sakupite ponovo malte ne kao loptica, samo što će biti baš puna džema, bit će lepša, verujte, nego punjene krofne. Vidite kako izgledaju buhtle. I ovde imam 125 grama otopljenog putera ili margarina. Ali topao baš onako, ne baš vreo, ali topao i time ćete preliti ovako buhtle pre nego što ih stavite u rernu. Nakon što ste prelili buhtle, ubacite u zagrejanu rernu na 200 stepeni, a nakon toga smanjite na 180, da se one lagano ispeku i da budu mekane. Evo, dragi moji prijatelji, moje buhtle, pogledajte kakve su. Mekane, sočne, prepune fila, poput nekih krofni. Preko možete dodati krem od čokolade, možete ovako staviti samo šećer u prahu, kao kod onih pravih loptastih buhtli, kako god želite. Možete uraditi, uvek će biti zaista, zaista prekusne. Evo, ja ću izvući jednu, možda s kraja, možda bilo koju, da vidite prvo kako izgleda. Pogledajte kako se one lepo i lagano odvajaju. A pogledajte koliko je tu fila. Vidite, ovo su zaista, zaista fantastične, vidite. Ja se nadam da ćete ovo pripremiti i da ćete se jako, jako zasladiti. Ovo je za one baš prave ljubitelje džema, nešto zaista, zaista ukusno. Ovako još niste probali do sada. Niti ovakav oblik, niti ovoliko punjenje. Pa, dragi moji prijatelji, mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav svima iz moje kuhinje i normalno jedno veliko. Ćao, prijatelji!